to misliš? Eto, preko Oranja ne možeš da prileti. Oranje, ne smeš da mi gazi. Od kada je vojska zatvorila glavni put, svi idu vuda preko moje njive. Jer je to pošteno. E, spašta, Bože. Vlati ti mi prelaz preko Oranja. E, to neće moći. Nećeš moći! Čiča, mi moramo da će. Samo preko mene mrtvo! Pusti me, zvaću decu! Pusti me!